Većina turista iz Smedereva i ove godine će se odmarati u Grčkoj, a prodaj aranžmana je na prošlogodišnjem nivou. Osim paket aranžmana i last minute ponuda, Jugoprevoz Tursije za sve one kojima je potreban samo prevoz obezbedio liniju do Halkidikija. Povratna karta do ovog turističkog odredišta je daleko povoljnija nego kod ostalih agencija i iznosi nešto više od 5.000 dinara. Mi nudimo aranžmane do Halkidike olimske regije, mada nisu ni manje zanemarljiva Grčka ostrava. Imamo veoma povoljne karte za prevoz do Grčke, posebno do Halkidikija. Popusti su negde 15-20%, tako da eto, požurite u našu agenciju Jugoprevoz Tours da se zainteresujete i da kupite karte do Grčke. Osim bogate ponude smeštaja u Grčkoj, ova agencija turistima nudi putovanja u evropske metropole.